Dobar dan, dobrodošli u najnoviju epizodu Provodadžija. Mi se danas nalazimo u Beogradu, naselje Kumodraž. I naravno, odavde je naš prvi kandidat. On nas čeka kući. A mlada koju ćete danas upoznati po prvi put je kod nas u Provodadžijama. I ja sam sigurna da će vam se dopasti. Hajde da je vidite. Počinju Provodadžije. Evo ovako, ja sam Maja iz Beograda, radim u jednom salonu lepote, pa gledam vaše emisije redovno, pa sam odlučila da se ja prijavim, pošto sam već duže vreme sama, da budem, da kažem, normalan, u tom smislu normalan, da ne skida mi neke sad zvezde sa neba, nego neki normalan odnos, normalno razumevanje. Fizički baš ništa specifično da bi morao da ima. To sve mora nešto ovako, da proradi hemija, da se mi tu pronađemo. Ništa sad specijalno. Moja ljubavna iskustva posle dugogodišnjeg braka su prolazna, ništa ozbiljno. Evo, ako ja sam u vezi osoba koja ne zahteva mnogo, koja nije ljubomorna i posesivna, jedino što tražim to je neko poštovanje i ne znam da me ceni kao osobu, kao ženu. Na prvom sastanku zamišljam da će osoba da bude toliko iskrena koliko i ja, jer ja sam taka osoba neposredna. Tremu neku pozitivnu, pošto je to prvi put da se za ovu emisiju prijavljujem. Spremna sam da upoznam prvog kandidata i možemo da krenemo. Ćao, ja sam Danilo Ivanišević, odavde sam, Beograđanin, 1984. godine rođen, umetnik, slikar, grafički dizajn, modni dizajn, dizajn ambalaže, tetoviram, crtam ovu garderobu. To je da ne bude ništa ono, lažem kamioni, avioni, znači umetnik, nisam bogataš, skromna duša, ali ima veliku dušu, ali je skromna. Ceo rukav je Christian Bale, američki psihofilm, ne zbog onog nasilja u filmu, nego zbog najbolje glumačke uloge, najzahtevnije. Gluma, umetnost ide do ovde rukav, ovde isto glumački umetnički Nebojša Glogovac, ajde pevaj Kovač, Heath Ledger, Vice of Sirius, ovde isto lik iz crtanog filma, moje telo, moje tetovaža, šta hoćeš. Moj tip žene, čista, zdrava, pametna, da nije luda, znam da mi svi kažu to ti veliko ko kuća, ali šta ćeš? Fizički ono, atletska građa, ma najbitnije mi je bre kakve koliko osoba da je normalna, da je kao osoba bez veze, loša, pokvarena, džabe koliko god da je lepa, već sam imao takih iskustava, vidi ne vredi džabe. A i vi, ja ne znam, vi džabe ovde dovodite devojke kad se ja svaki put zaljubim u voditeljke. Ali dobro, prvi put priznajem, ali nema veze. Naravno da imam tremu, uvijek imam tremu, ali jedva čekam da je upoznam. Lakše mi je da je zaboravim ako je loša, nego da je ne upoznam ako je dobra. Pa gde si, Dani Mani? Čekam te, kasniš. Čekaj, kao u kafiću, prvo sve da spustim, znaš, da pokažem šta sve imam. A, ede, šta ima, šta treba da spustiš? Aha, ključevi, jedni, drugi, treći, telefoni. Gde si bio? Mišto, valjam neku robu. Sam si oslikao ovaj auto? Nema, to sam tero neke umetnike, tuko sam ih pa dao. Ma ja sam, pa ko će drugi, zar ne prepoznaješ moj stil? Kako ne, vidim zvezdu, na svako slovo A je zvezda i Dani Mani, a što Mani? Mani, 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 mani. E, nije. Ja sam ti s parama, nešto se ne volimo. Bilo je Dani i Mani od Danilo Ivanišević. Skraćeno sam to formirao kad sam bio na Ibici, kad sam živeo. I onda zbog Rime i kao Mani, o Dani ima Mani, Dani Dinero me zvali. Dinero? Rekao, rokaj, to je to.
Dobro, ništa, onda ćeš morati da opravdaš taj mani. Slušaj, jesi pripremio, šta si pripremio za mladu? Danas. Dušu, telo i jagnje belo. Dobro. Gde će da čeka duša i telo? Kako mi je frizura, brate, nisi ona... Odlično. Odlično, vetro i telome. Čekaj, svoj mi reci kad zazvižduće ono, znaš, da li doleće one ptičice kod Disney u crtanom filmu uz princeza, znaš? Ne znamo, sad ćemo da vidimo. U svakom slučaju... Pa vidim da što je prolepšalo vreme. U svakom slučaju ja znam da će da dolete neka srca oko tebe. Eto. Toliko. Ja, šta ako dođe Kupidom, pa ne znam. Ajde, ako si spreman, da krenem ja po vidi, nju. Vidi, ako me Kupidom, ti odgovaraš kao saučesnik. Ja ću da budem kriva, važi. A ispravi sve se za početak. Se, nemoj mnogo da pričaš sada, nego kad dođe ona, pa i da te vidi. I mešalico, ako možeš par kila maltera, to da mi... Sad ću ja odmah. Gde izlazim, ovde? Ne, pored. Pored, dobro. Veliku puci. Ajde, ćao. Doviđenja, prijatno, hvala. Ajde, Majo, stigle smo na prvu lokaciju. Čekaj, moram da ti otvorim ovde. Kapija ne radi, ali zato ovo može, tako. Vidiš, ovo je kuća. Kako ti se dopada za početak? Za početak je okej, da kažem. Za početak jedna kuća, nije stan, šta fali, da misli? Da, lepo, lepo kuća. Lepo, privatnost, dvorište. Naravno. Ima tu posla malo ovo da se sredi, a to možete zajedno možda znaš. Eto, vidiš, možemo. Kad se zaljubite, pa budete imali motiva. Da. Eto. Dobro, jako je zanimljiv ovaj momak. Dobro. I specifičan je. Jel voliš umetnost? Umetnike? Pa i ne baš, ali... I ne baš? Ne. Dobro, super. Suprotnosti se privlače. Naravno. Tako da to će biti odlično, ti nisi umetnik, on jeste, pa da vidimo kako će to da prođe. Ajde. Ajde, srećno, možeš kod njega. Opa, ćao! Opa, ćao, dobar dan. Dobar dan, dobrodošli u kuću. Bolje vas našli, to se tako kaže kod nas. Ja i mislim da to svuda, da Milo. Kako si? Evo, odlično. Maja. Maja? Da, Maja. Majo, drago mi. E, vidim. Kratko i jasno, ja mislim. ako ti ne smeta, nemoj uopšte da se, ono, ustručavaš, lezi, opusti se, uživaj, kao kod svoje kuće. Opuštena znači, udobnost, Maja. Prijateljstvo, pa vidim da je vlada. Sve ovaj opušteno kod tebe. Umetnost. Za mene je malo čudno, ali kako ne. Kako misliš? Pa nisam se susrela ovako baš sa ovom umetnosti. Pa nije niko, sve je unikatno. Bra. Pa, je, to e, ceni. Veruj mi, to ceni. Čak i ovi što su ljubomorni i, da kažemo, zli, i oni cene. Pa naravno. I oni još više oni podržavaju. Oni još više, da. Ništa, da mi sednemo, pređemo. Zavali se kako ti je zgodno, ja mogu i da uvučem ovaj dio kako god je problema, tebe. No, nema problema, ja mogu i ovako, jes uvek, kako se zove, ovaj, što kažu, kao mačka snađem. Nije svaka problem. Čast, jer ti ono, kako god da te bace, ti se pa dočekaš. Pa na četiri, verovatno. Odlično, svaka čast, svaka tako. Čast. Opa. Super. Tako, čim se baviš ti osim ovom divnom umetnošću? Pa, vidi, crtam, slikam, vidim neki tetoviram. Sto, prekidam te. To je sto za? Za tetoviranje, je tamo. A, to je tatu salon, ovo je butik, tamo je teretana i zadnja je spavaća i radna. Svaka čast. Znaš. Ja volim te ove tetovaže, ali neke sitne, ništa krupno, kao ti vidim da si baš i šaran. Ma ja, nije, ja sam zaspu u štampari jednu noć i ono, pod presu i pa, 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 ja rekao, je, gotovo sad je. Dobro, ja nešto sitno, čisto, ovaj, ja... Jer imaš već neke ili... Pa imam neke inicijale, ono, dečici neke ovako slikice i to je to, ništa specijalno. Dobro, lepo. Da. Koji si šta voli? Jeste, naravno. He, ovej, vidim, patike su ti u mom stilu svaka čast. To su neke lagane, ja dolazim ovaj sa posla, pa to su ovaj... Šta radiš? Pa radim u jednom salonu ovaj lepote, da je ono naporan posao po ceo dan, crna nogama, pa su... A šta radiš tamo? Kako ih ulepšavaš? Na sve načine moguće. Dovodim ih u red. Da, da. U, vidio sam jedan drugarica, kao ajde ti uradim nokte, a ja treba da na trening MMA, kod nož. Žestoki momci bijemo se tamo. Ja došao, brate, na lakiranje nokte na nogama, a super urada neke plave, kao vodenu vatru, nešto i tu. Gde si radio to, na nogama ili? Da, na nogama. A tamo se trenira bos, razumeš? Da, da. Ko rvimo svi i ko, šta reći? Ne da su me tukli taj dan. Pa ti si unikatan ovaj, na svim poljima. A morao sam ovaj, da ih dovoljim. I kad su ovaj borlačke znači, veštine, ti si ma unikatan. Ma da, to rekreativno. Kad pa... sam bio mlađi, pre 368 godina. Ja, nemoj, baš tako, nije baš tako. Pitam se šta radim, če se bavim prihodi ili
Inače, ma, sve generalno, prihodi su mi, radim i onu dostavu hrane. Ušao sam u delove grada koje vi 30 godina sad živim ovde, nisam znao postoje. Jedno što me boli u svemu tome, mnogo lepih devojaka otvori vrata, cvrkuće, hoće se upoznat, a ja, zbog novih zakona, dalje ne smem ni da kažem, brate, čao, staravo, hoćeš na kafu. Najviše sam voleo samo da stavno nevojko, da je sudvaram. Znači, ne moram ništa, ne moram ništa dalje. Ti si zvao neki poseban. Meni je to bilo, svi kao naš, ne mogu se snađu, boje se često. Ja priđem i kad uđem u spiku, jer to volim da radim ko Heath Ledger, kad non stop priča drugu priču. Veliki sam lažav, šta ću. Inspiracija mora negde da izađe. Naravno. Često mi se dešava, ja priđem devojci i onda preko mene kao, boje se da priđu devojci, a ne boje se moje reakcije. Ali dobro, ima dobre strane. Ravnopravno sad muška, ženska. Sad u kafani, ja se mangupiram, devojka me brani. Molim, ravnopravno. Kad smo ovi kod kafane, voliš izlaske i ovaj, ja, voleo sam, voleo sam mnogo, ali baš zbog toga što su ukinuli odvaranje ženama, ja više nemam pojentu da odem u kafanu. Razumeš, okay, u kafanu, diskoteku. A koja vrsta ovaj kafane? Dobro, ovaj, ne znam, pa vidi, nisam nešto baš pretrano, jukanje domaća i to, volim domaću, ali da ima neki nivo. Mada ja, vidi, sada, valjda ovim poznim godinama. Brate, ja obožam klasiku. I tako ti kažem, Vivaldi leče sve rane, njegova violina mi je najbolja, ovaj, ali kako su ono ukinuli to udvaranje ženama, ja više nemam poenta da odem u diskoteku, nego vidim dosta tužnih cura i ljutih da izlaze iz diskoteke, fazon, niko mi nije prišao, osjećaju se ružno i to, verovatno, ako zna, možda nešto drugo, i uglavnom bataliju sam, sad mi je lepše da vozim tu hranu, blame, po celom gradu, gde god, M me plaćaju, nemam troškove, uživancije, upoznajem ljude i tako. Da. Šta ti voliš da radiš, koje su tvoje zanimanje uživancije? Uživancija, opuštanjica, neka u svoje neko, ovaj, dugogodišnje, da kažem, ovaj, društvo, drugarice, ali ja volim neku, znači, drugu, tu se mimo ilazimo vrstu, ovaj, ja volim tu živu svirku, kafanu baš. Aha. Koja ti je omiljena pesma? Pevač? Pevačica? Pa ne, ništa kako se zove specijalno, ali ono. Ja sam imao periode kad uđem u kafanu, kad me vidi pevač, ko me, inače sam poklonio majice, ovaj, odmah krene moju. Pa dobro, ko je? Ko je? Po štrici, noža sam hodao. Zato što me zna, zna mi neku priču, pa, ranije ona me gađa tom pesmom, da. Pa smo to prebacili na neku drugu, ali uglavnom, Aco Lukas. Obrni, okreni, Aco Lukas. Pa dobro, u suštini on ima ovaj dobre pesme. Sad. Znači, vidi oblikom i život, prebiti ga treba. On je kriv za sve. Lepo, lepo. Ajde, reci mi još nešto o sebi. O sebi. Šta voliš? Šta voliš da radiš? Šta voliš da jedaš? Koja ti je omiljena hrana? E, volim bukvalno sve što se tiče te hrane. Nema nešto sve. Sa, sve. Nema nešto sve, sad... Pa ne, ozbiljno. Da sam probirljio, ne bi niko rekao da sad ono, ali stvarno ta domaća kuhinja kuvano ovako, ovako. Ništa specijalno, specijalno. Paste u stvari. Tako to. Svakako. Znači, organizam je zdrav, prav. Možeš sve da jedeš. Ja kažem jedino u životu što nikad nisam ono, bukvalno izgubila taj apetit, a sve ostalo je bilo ono, na neki, neku lutriju. S vremena na vreme, izgubiš ovo, izgubiš ono, nešto se dešava. A gde ono ali uvek, dobiješ? Uvek kad padneš podignut, pa život je takav što se stoji iz lepih. Kad je Sizif, mogu da gura one kamen, vala mogu i ja. Pa zato ti kažem. Ko je, šta je on bolje od mene? I podigneš se bukvalno iz pepela. Ono, ne iz znaš. Pepela? Vidi. O, onaj koji može sve sam, ili je zver, ili je Bog. Da, naravno. Tako da Bože. Naravno, pa samo ovaj... Moraju oni od nečeg se hrane. Ko bi ja bio, kakav bi ja čovjek bio sebična tuša kad bi se zadržao za no, sebe? Te nisam ovako dajem, pitala, krizi. Pitala kakav si konj. Ti u vezi ovako kao osoba? Kako miš, ljubavno, muško-žensko pa, i to? Pa naravno, naravno. nikakav. Nikako vidi, sam. Svaka me prevarila... My kindness mistaken for weakness, što bi Rijana rekla. Ja. Vidi, pa nisam imao vezu sigurno, nisam, ja sam ono, ja sam sve stvar dogovora, da. Sve pošteno, sve karte na sto, vidi. Danas pošteno nešto da ima. To je otkad ja znam za sebe, ja kad sam bio vidio volicni, mene su prvi, drugi raz osnovne škole, devojčici iz odeljenja zvale ispod jelke, tu su me vabile, udvarale se, ja nasio pipko ovo ono i posle kući nosim u svesci piše opomena za roditelje od vaspitanja. One najgore, je mene one... navukle, ja šutiro loptu, one dođe vamo, ja vidu, bože vidu, pa. Šta ovo mi se sviđa, kad ono je nasio si na provokaciju.
vidi, devojku nisam imao, to je bio u vezi, nisam, si ima preko 10 godina, prva najveća ljubav tragično završila, svaka posle toga za malo isto tako završi, svaka posle, možda ukupno tri, ne znam da li bilo, četiri koje su ozbiljne, ne normalne, pa to si ti rekla. Kažem normalne ozbiljnije. Ja kažem veze da je trauma ozbiljnije, ovo sve ostale, vidi, ja kažem, ja sada kažem, ja svako mogu da budem prijatelj. Kome se ne sviđa ta stavka, ko ne želi prijatelja, znači želi neprijatelja, brate, ne, dosta mi je ono, sukobe lako naći, pa, a kani me sve, razumeš? Naravno, neš, mora prvo da postoji neki kompromis i sve ostalo. Da bi ja držao, najgore mi je da uhvatim devojku za ruku, posle toga da je poljubim. Zašto? Zato što po mom iskustvu treba da zasluži to. Didi, mesec dana, što bi ovaj fudbaler rekao, nikad više od godinu dana sa istom ženom i istom klubu, kod mene je to malo kraće. Ja sam ga sveo na mesec dana. Koji baš ništa, ga komplikuješ to ja. Što se to, toga tiče. Nešto, pa takve situacije. Pa dobro, jeste situacija, da ja ali uvek tako. Nikad ne znaš šta te čeka da ćeš naići možda na neku pravu. Koliko puta si ti bila u zatvoru zbog muškarca? Nikoli. Ja sam Nikad. Bio preko 6 Nikad. Puta zbog žene u zatvoru. Dobro. 3 puta sam oslobođen. Znači, to je nekih 6, 7, 8, 9 puta. To je već, dušo moja, u tebi. Kako? A misliš, u meni je. Kako? Pa kako znači, ja sam išao sam sebe, sam tužen, rekao sam ja sam... Koliko puta si bio tužen? U zatvoru sam bio preko 5 puta zbog žene, a oslobođen sam još 3 puta. Je li jedna ta ista žena? Ne, svaki put različito. E, onda je stvar u tebi, stvarno. E, pa odlično. Nemoj da se ljutiš, znači prvi put se vidim, ali onda se meni to čini. Ako je jedna, možda je bila neka patološki... To znači da ne moram da menjam ceo svet, nego samo sebe. Patološki slučaj, pa te onda 5 puta tako ganjala, bilo je dosadno u životu. Nije bila čista u glavi, a sad to što je sa različitim osobama, to mi je malo čudno. Znaš kako se svađaju oko mene uvijek? Kako si baš toliki baksus da najdeš na... Uzmi ga ti, ja ga neću. Što si mi ukrao, taj ja sam. Ne zaslužiš. Neću te tužiti, nemoj da se plaši. Ma tuži slobodno, brate. Ovo je moj jastuk. Ne se. A, dobro. Ti treba svaki jastuk? Svaki čak, ne treba, imam ja. A to ti imaš jedan, ja jedan. E, to. I svaku svoj jastuk. Je li to tako gledaš ovaj vezu? Ovo moje, ovo tvoje. Ne gledam ja uopšte vezu, ja se više ne vezujem. Pa dobro, ne, neki vežu, odnos muško-ženski, hoću ma, da kažem. Jok, kakvi, ovo tvoje, ovo moje. Dobar dan, što ja se okrem i... Što smo sada ja i ti danas ovaj našli, šta ovaj... Ma ja se uvijem kakve voditeljke. Uvijek dovedu neke anđele. Skuvaj, brate, kafu onda. Kafa kafu, je rake, potrošena. Ajde, brate, domaćinski nešto. Hoćeš ti se istetoviram, šta? Ne. E, pa to je kod mene domaćizam. Ne znam, možda hoćeš da igramo Sony, šah, to pa, mogu, nemam posluženje. Pošto sam ti rekla da volim ovaj, kako se zove, sitne te tetovažice, paš vola mi pokažeš gde tetoviraš i ovaj, jel imaš neku slikicu, neke sitne, lepe, zanimljive tetovaže. Evo. Ima to na Google koliko hoćeš, a za početak to na mogu Google, ti da, pokažem nego, da te sprovedem. Prostoriju, da. Da te sprovedem kroz muzej, ako hoćeš može, da ti ispričam može, svaku ovi može. Majčicu i slikicu koju sam uradio, da ti objasnim šta kako. Ako te to zanima, vidi, imaš onog vodiča kroz muzej, sve o trošku kuće. Važi, može. Dobro. Može prodati? Naravno, prodati. Umjesto kafe, pa, umetnost. Kupljeno. Ajmo. Pa kafu ćeš valjda platiti. Njega, Karinjo. Evo, izaćemo napolju, ja ću da ti ovaj, do nekog kafića, ja ću da platim. Može. Vamo ti je tatu salon. To je i neka moja istorija, slobodno uđi i razgledaj, oslobodi se skroz, pitaj šta god te zanima. Pa iz priloženog vidim da je lepo, ako se zove, ček, mislim, priđi sam ovamo, si rekao da ovaj, kako se zove, se ovaj, samo slikavaš, tako da je ovaj... Sve sam. Stvarno, vidi šta ćeš svaka ti čast. Viš, ovo ti je moj zid slomljenog srca, barem jedan najbitniji deo. Ovo su poznati, evo ga, Dragi Jaca, Selakova i tako dalje, i tako dalje. Te koje i voliš, ili tako? Ovo je kreacija moje mame, jer tako, nisam jedini koji ovde... Zauzima radi. Posebno mesto, vidim. Da. I viš ova slika tamo isto Vuk sa Wall Streeta.
jedna od uvodnih scena. Ovo mi je sad u razvoju ova slika koju radim. Treba predstavim vodu iz što više linija dok ne isformiram vodu. A šta će da bude na ovoj slici? Kažeš ti voda. A, voda. Voda, ali iz linija treba da isformiram vodu, ono, talasiće kod da gledaš u neku mirnu reku. To sam zadao sebi težak. To je sad u fazi izrade, da. Da. Kako planiraš to da izvedeš da ovaj... Pa da radim dok se ne stvori sama, znaš. Često imam dosta takvih slika koje se same formiraju. Kako na vodi, ne razumem. Kako, šta, na vodi, kako radiš to? Ne, slika treba da izgleda kao da gledaš iz ptičje perspektive reku. Reku, dobro. Formiram je iz gomile plavih linija. Dok se ne formira voda, toliko će da traje. Znači, dok ti to ja sve ne ispuniš, razumem. Sad je to je viš koliko ima plavih flomastera. Neću da... To može se uradi vrlo brzo drugim tehnikama, ali ja hoću ovom tehnikom koja zahteva mnogo truda i strpljenje, posvećenosti, da, i sa flomasterima. Zanimljivo. A nisi Hello. Nešto probao kako se čao, zove ovaj... Ti. Mogu da se pridružim, mlada, izvinjima. Neke svoje ovaj... Samo da ga pitam. Mlada. Neke svoje ovaj... Ne znam, crteže, unovčiš? Pa normalno, od toga živi. To. I ona tamo slika pa čeka, Dwayne Johnson, Hollywood čeka, brate, da vam da dobije. Pa za majice vidi ima red, pa po dva mjeseca. Preskače Čekaju. Se, preskače se mjesto za 50 eura. Koliko hoćeš napreduješ, po 50 eura je... Pa ne, ozmeti kao... To si dobro smislio. Pa šta će, znaš ti, hoćeš da ti ispunjavam želje, druže, plati, kad uđeš u kafanu, hoću pesmu, druže, naravno, plati. Naravno, naravno. Stvarno dva meseca waiting lista. Sad ja ako se stavim na listu, koja će da budem po redu. Da. Tri meseca ima čekaš. Vidi, znaš šta je fora? Ja mogu da uznam da... Ja da čekam tri meseca, vi kako sam ti dovela ženu. Taman do svadbe. Koliko za nju mi preskačeš? Ako zbog toga, onda neš dobiti nikad. Znači nije. Opa. Ja mlada. Prodat. Ja slažem prodat. Znači, samo umjesto da ti dam 50 vrića da svakog preskočim, ja sam ti dovela jednu lepu plavušu. Dobro. Pa mislila sam da je to dovoljno. Ali dobro, ako nije u redu, ništa braka, nema veze. Ništa pre braka. Kaži ti njoj ništa pre braka. Ja vidim ja da ste se vi urotili protiv mene. Evo, da smanjim tenziju, poklon paket od moje dele našeg sponzora. Hvala ti, što njoj nisi ništa dovoljno? Jel sad mi je oprušteno? Pa ne znam. Vidi, za Medelu, ne da ti oprošeno ćeš, biraj majicu koju hoćeš. Hoćemo li deliti makar? A, vidite vi šta radi Medela. Evo, vidiš, kod njega ne postoji kompromis. Nikakav. Ja kažem, hoćemo mi to deliti zajedno. Tako da ja... Evo, ja ću tebi dan kesu, ja ću da uzem sadržaj. Sad teret na mene. Znači, po tvome ja trebam da budem na dijeti. Čim ne smem da jedem Medelu. Ne, nego on voli slatkiše. Tebe ne zanima ništa. Boga mi fin kompromis, a? Evo, ostaviš ti račun ima unutra. Ne, hvala ti. Hvala da plaći. Neka hvala. Šta se ložeš, Maja? Pa ne znam, otkud znam, ako možda ostalo nešto moje. Piše ovdje garancija neka. Garantovan uspeh. To ti je garancija. Nisam očekivala. Garantovan uživanje uz Medelu. Kakav? Umetnička duša i baš tako da nema. Jesi se istetovirala nešto da vidim? Ne. Šta ste to? Lezi da počnem. Tek neću da se tetoviram. Pa nešto malo, neki... Uradimo na brzinu jednu Medelu. Koji ko zove? E pa sad. Da vidim njegovo delo. E pa. Ovo, dobro, ništa onda. Šta da radim? Hvala što ste bili, hvala za štrudlu i Medelu. Ako ništa, vrate šta možda... Pa drago nas je. Drago nas je. U Bojaninu ima. Znaš što je problem? Što nisam dovoljno dobar umetnik, ona ima boljeg, tako da razumeš. Meni je koplje za Rivenu ovde. Nismo sam da razumeli. On ima boljeg, kad tu majstora neće kaže ni koji je, ne da je su poredi. Znači, toliko je bolji, toliko sam možda vidi. Kako sam Scarface-a juče uradio. Morat ćeš da dođeš jednom na tetovažu da bi ti ovo oprostio. Sad je gotovo. Ja prva, nemoj da se razmahuješ. Ja prva, kako se zove, cenim iskrenost, kako se zove, tako da bi bila neiskrena kad bi rekla da nisi dobar umetnik. Po ovome što pričaš da si ti sve ovo radio, da je okej. A da se ja tetoviram, ja neću i to je to. Tako je. Nici vidjela moje tetovaže, možeš na Dani Mani tatu da ih vidiš na Instagramu. Ovo sam sam sebi radio prih mjesec dana, ima i ovdje, ali to je davno bilo. To su oni iz osnovne škole. Da. Vidim da na to ili... U zatvoru sam bo onom ređavom iglom. Vidim i da liči na prečku. Mogu da ju dam ako se predomisli. Da. Ako
se predomisli. Da, to su stare, to možda ostaviš, imaju nove. Da. To je još u Španiji. Ali ove su prave, stvarno. Dobro. Prave. Ništa, meni sam je bilo kako se zove drago. Da pročeskam sa tobom. Tako da. Ne sam nikakav domaćin. Želim ti sreću. O, hvala. Da nađeš neku umetničku dušu. Kako što ćeš? Pa makar za neko druženje sad. Koliko traje da traje. Mlade, si ti stigla svega ovog da se nagledaš? Ja nisam. Pa nisam, ali iz priloženog vidim da je stvarno ovaj dečko talentovan. Šta je više ostavila utiska na tebe? Pitaš Bojanu ili mene? Obe. A mislim da je ona više uzvojala, pa zato nju pitam. Ne znam, ti sa mnom pričala, pa mislim da je sve fascinantno. Ne znam šta bi ja ovdje sad izdvojila. Neozbiljno. Deni, vola bi kada dođem sledeći put da to bude završeno. E, ne može. Kad dolaziš sledeći put, ko je tebe zvao da dođeš? Pa ti ćeš se da se prijaviš opet. Ko ti je rekao da možda ideš? Nisi se danas, nije do danas valjalo, ja moram da napravim popravni. Naravno, naravno. Šta da radim? Ako dođeš sama može. Vidi ti njega. Kao veselog gosta mogu da te zovem na moju svadbu. Ajde. U septembru, tamo se odlično možemo družiti. Odlično, znači ja sam sa mladine strane, kad me pitaju. Da, pa i da budeš ruže, ovo je isprće za vojsku. I nemoj mnogo da prespojiš da ne znaš da li si ima doženja i to, nego... Da mi čestitaju što se veselim. Da budeš u granicama... Ajde ti mali, aj sad napolje. U granicama normalno. Da te iznesu. Mlada, ćemo mi da krećemo plan. Naravno, naravno. Pa dobro, lepo ti je bilo. Zadovoljstvo je bilo. Dani, mani. I bolje i više i... Drago mi je bilo. Sve najbolje, pozdrav našu polovinu. Nemo da se ljuti, šala je bila. Vidjet ćemo ovo da ćemo da dolazimo. Ako nađemo neku priliku za tebe. Ja ću ovu čokoladu. Smem iskreno da budem ili budem kulturan? Ma fenomenalna devojka. Hvala ti puno što ste došli. Pa, stekao sam neki svađalački utisak. Osuđivala me, brate, ono kao moja krivica, ovo ono. Tamo vamo, to mi se nije svidjelo, znam da nikad nisam bio takav čovjek, samo sam umeo malo teže da se branim svaki put i isprozivala me da nisam dobar tatu majstor, tako da, znaš, morat ću se dokažem da jesam. Dobro, rekla je da si duhovit. A to je zbog ovog groblja, vidi ove duhove što dolaze iz groblja vamo, pa ja često prođem pa pokupim kojeg, pa znaš, šalim se, jednostavno mislim da se nismo prosto poklopili i totalno račete interesovanja, ali ja sam možda to namerno tako odigrao da bi provodađe ponovo došle, da ne kažem moje prelepo voditeljke, vidi, vaša lepota, lek na ranu umetniku, pozdrav celokupnoj publici, svim fanovima, mnogo vas ljubim i volim, za devojke koje misle da bi se spojile sa mnom, broj telefona 066-548-0509, Instagram profil Dani Money Fashion, pa tattoo, pa painting, šta god hoćete. Nađite me, snađite se. Hiljadu poljubaca i zagrljaja za moje fanove. I stižemo kod našeg drugog kandidata. On živi u Novom Sadu i zove se Pera. Tačnije Perica. Idemo da upoznamo Pericu. A ime Perica, znači ime, prezime Stanević, znači inače sam tamo rođen u Kosovskoj Mitrovici, jedna srpska enklava, sad trenutno u Novom Sadu, znači 2016. godine. Dobro. Ovde sad trenutno radim, znači jednoj građevinskoj firmi u Novom Sadu, 3,5 godine. Pa eto, slučajno sam gledao vaše emisije, znači na TV Happy, bilo mi je zanimljivo, pa da probam to. Da radim s rodnom dušu, kako da kažem. Pa sad neče ne biram nešto puno da bi... Sad bitno da je iskreno, ono, kako da kažem, poštena i eto, ozbiljno. Znači nije bitno neka lepota sad. Pa možda očekuje, znači, ono, kako da kažem, iskrenost, znači, ozbiljnost i, znači, pažnju. Posmislio sam, znači, malo za nju, znači, da nas malo nešto da spremi i tako, nešto da ispegla i to. A ja ću neku pesmu možda da tam se setim, eto. Pa sad vidjet ćemo kako će biti, pošto je prvi put sad, vidjet ćemo. Ja mislim da će biti dobro. O, jel morao neki poslednji sprat?
Pa, da sam je. Znala, išla bi liftom. Štovanje. Dobar dan, Perice. Tako je. Kako si? Ništa, odmaram sad na bolovanje trenutno i tako. Češ biti dobro? Pa već ima sam operaciju, znači, pre mjesec dana i dve operacije i sad eto. Dobro, znači tebi definitivno treba neka pomoć malo. Pa, treba mi ženska pomoć. Sad bi ti baš dobro došlo. Ako ništa, za danas ćeš imati pomoć. Dovodim ja jednu finu mladu za tebe. Dobro. Da se malo družite, da popričate, tako da... Sad ne znam da li je starija i mlađa, sad to vidjet ću. E pa neću ništa da ti kažem. Sad ja ne sad biram, ja što se tiče godine. Ja ne biraš. Možda bude i starija dve, tri godine, možda bude i mlađa dve, tri godine, sad vidjet ću, ne znam. Dobro. A nisu čekaj... bitne godine, nisu presne. Ako je deset godina sad, starija, na primjer, je li to može? Ništa ne smeta. Ne smeta. A boja kose i te stvari, fizički izgled? Pa možda bude crnka, može plava, smeće se. A sigurno nešto više preferiraš, da čujem? Više ovim crnki. Crnke? E sad, ne znam. Vidjet ću. Više ovako, sad, ne znam. Dobro, Perice, kaži mi, jel kad si bio mali, jesu ti pričali viceve stalno za Pericu? Ti si pa, taj... Pa, ima to bi šalim, mogla. Daj, ćeš da nam ispričaš neki dobri. Pa sad baš te ovog se setim, iskreno. Tad sam te zatekla, ali imaš 5 minuta da smisliš dok se ja ponovo pa, spustim dole. Pa, nadam se ti smisliti. I dok vratim mladu, pa nju malo da nasmeješ, vaš? Pa, može. Ajde, seti se, sigurno znaš milion su ti pričali ili si ti pa, pričali. Dobro, setit ću se nešto, nadam se. Ništa, Perice, idem. Vale. Pera, mogu te zovem Pera ja? Može, Petar, Peki, kako god. E, dobro. Idem po nju, pa se vidimo. Važi. Sad ćeš, mlada, ti da vidiš kako on se deli i radi. Da li će da ti se dopadne ili ne. To ćemo da vidimo. To ćemo da vidimo. Bitno da si ti spremna da ga upoznaš. Naravno jel da može? Je. Puštaj! Thank you! Evo nas, stižemo! Pa, dobar dan. Dobar dan. Drago mi je što sam došla. Perice. Imate malo tremu? Pa, malo, normalno. Kao prvi put. Prvi put, da. Pa što? Možete sesti. E, hvala ti puno. Pa, Perice, odakle da krenemo? Ne znam kako god. Od kraja ili od početka? Ćemo od početka? Može. Čime se baviš, Perice? Eto je da kažem o mene, eto ja sam, znači što sam rekao, da rođen sam na, u Kosovskoj Mitrovici, ovdje sam 7 godina u Novom Sadu, radim privatno u jednom građevinskoj firmi. Znači... Eto, trenutno slobodan. A, kako misliš slobodan, u kom smislu? Ne radiš na poslu ili pa, slobodan za sve opcije? Pa sada trenutno, pošto si imao 2 operacije sad za mjesec dana i... Znači zdravstveni problem. I sad zato malo umaram sad. To, pa da. Kaže mi porodice. Porodice imam brata, sestru, zeta. Nisi se ženio, nisi. Snajku, bratance i tako. A nemaš ovaj decu svoju ženu? Pa nisam se ženio, imao sam neke veze, to je bilo sve nešto kratko. Da, a godište? 80. Život pred ovo. Pa ima. Treba nas će pravo. Pa naravno, pa to, nikad se ne zna. Šta ja vreba? Nešto sad ne biram puno, ja sad, meni bitno da iskren osoba, pošten, eto, i ozbiljno sam. Evo, današnje lepota, vreme, eto, to je ovaj baš problem. Pa dobro, ima i toga, sve se dešava se. Ja mislim da je to baš problem, ovaj, globalni, generalno. To je kad upozna ovaj ozbiljnu osobu, onda se desi drugačije. Ozbiljno. teško ozbiljno. Pa što se smeješ ozbiljno osobno? Pa dobro, ja sam iskreno. Pa baš ti ne ozbiljno. Na primjer, ja vam mi šalu na svoj račun i sad... Znači, znaš da prihvati šalu. Pa da, pa vidiš, ja se šalim. Da se šalim. Pa i ja se šalim da si znam neozbiljno. Znam kad je šalo sad, a kad nešto ozbiljno, ozbiljno. Ovako, ja sam po pa. Prirodi takav, eto. Ja sam ovaj iz Beograda. Radim u jednom salonu lepote. Pa dobro. Nisi bilo uljata ili? E, pa jesam, imam ja i odraslu decu. Pa, dobro, lepo. Ne iznosimo te privatne baš detalje. Pa, dobro, ne. Jesi prvi put sad ovdje, ovo sad ili si... E, nisam, radila sam ovdje nešto i privatno i ovako sam bila ovaj, kao na nekom izletu i na Petrovaradinu, Fruškoj gori i tako.
Šta mišla baš? Ti bi upoznao neku ženu ovaj da... za neko druženje, za... Pa, ozbiljno druženje. Nešto. Ozbiljno druženje. Tako je. A stepenik po stepenik, polako. Pa, tako do to, je. Do toga treba da dođe. Pa, treba doći do toga, da. Znači, ovdje u stranu si sam, jer ovaj... Pa, možeš sam da postigneš sve ovaj poslove kućne, da... Pa, trudiš koliko mogu. Bez ženske ruke. Trudi se koliko mogu da održa. Ili misliš da ti je lakše sam? Ona, pa, nije baš današnje, žene, današnje žene ovaj, baš nisu neke... Danas se desi samo da kažem, nekad se potrudim da sve sredim, kad na posao odem, navikao sam tako, ovaj, ti još imam što radiš, onda si ne imaš neki hobi ili... Pa, ništa specijalno, neki hobi, volim druženje. Neki sport ili nešto. Ili... E, ne, ajma da si... Pratiš nešto, nešto košarku, tako. Pa dobro, pitao se ovo sad. Sad bi ti mnogo šta rekla, ali ne mogu. Pa dobro, u slobodno vreme, neko, ima neko svako, neki hobi. E, ali nemam neki hobi, tako, nikad se nešto nisam dobro, ni bavila. Dobro, šetnje, šopi. Evo, a, dobro, ne baš to, nego moji hobi, ja baš ono, ovaj, da nešto konkretno imam, nemam. A volim druženje, volim, ne znam. Pa, dobro, sve to je... Ništa, ovaj, određeno. Kažeš da nisi ovaj... Nisam nisi se ženio, nisam. Da. Pa nešto primećujem da ovaj... Ali dobro, to je na levoj ruci neki prsten. Pa, dobro, to je... To je ovako neki momački. Da. A, dobro, si ga sam sebi kupio ili kao neki poklon od nekoga? Pa, kupio, da. Pa, dobro, pa lepo. Viš da prizivaš kao ovaj sudbinu, samo da se prebaci na drugu ruku, ako... Ovaj, pa možda bude. Sretneš ovaj srodnu dušu. Nadam se. Da. To ne bi ništa bilo loše. Naravno. Ovaj, imaš dosta drugova, ne znam, pa, prijatelja, drugo, da voliš da izlaziš. Nemam puno, ali imam, volim da izlazim. Neču. Na koja mesta? Pa imam mesto, tako, volim nekad po kafanom da izađem nekad. Živa muzika. Svi pa nekako. Uživo, da. Da. Znači, volim uživu muziku, slušam narodnu muziku, slušam i zabavno tu se, više. Tu se slažem. Ali više slušam narodnu muziku, eto. E, ja isto. Naprimjer, dobro, volim ja pevače kao što je Jovan Perišić i Goci Band i ne znam koje već pevače to grupe. Znači, uglavnom, da, volim da slušam tu muziku. To mi je, znači, onako, volim, znači, ovako slobodno vrijeme da, znači, da, to da igram i košarku. Sad ovo malo nisam igra zbog operacije, to rekreativno, malo futbol i tako, eto. Sad ti kako je ti muškarac sad voliš, nisam to te pitao. Pa ovaj... Dakle, šta ti je bitno i to? Bitno mi je kao i što ti kažeš ovaj... Mene i što se ti, ja sam taj neka rekao, iskrenost ili neki normalan odnos, ništa tu sad ne znam kaki ovaj izgled i kaki... Kako bogatstvo ili nešto da sam od tih osoba koja traži to, samo mi razumevanje na prvom mjestu. Pa dobro, iskreno se razumevanje, to je najbitnije. Ništa kako se zove specijalno. I određeno da sad izgleda ovako, onako, da ima ovo ili ono, nego sasvim neki... Ne, normalan kao što ja sebe smatram normalnom osobom, nezahtevnom, tako da i on bude i to je to. Pa evo, do sada ovaj, iz dosadašnje neke komunikacije ovaj, sam zaključila da voliš muziku. Da. Kao i ja, isto volim ovaj, baš narodnu i živu muziku. Da, volim ovaj, živu muziku. Pa se opustiš nekak da nešto zapevaš? Pa ponekad. Ili je to samo u kafani? Pa jesto, opustim se znači svoje duše, ali imam i mikrofon. Stvarno imaš mikrofon? Da, profesor. Pa bih hteo nešto da nam... Pa mogu da. Ako si raspoložen ovaj odgovor. Pa jesam. Može, a? Može, eto da mogu ti pokazati ide. Može, može. Ovaj, ajde da pogledamo. Može. Češ po tvom izboru nešto što voliš? Pa nadam, sad ću da se setim. Ja sam tvoj verni fan. Dobro, hvala. Nikada se promeniti neće, jel to? Tako je. Ajde, pa gađao si ovaj pravu pesmu koju ja volim. Evo, sad će se. Svaka čast. Kada se promeniti neću, sama išlo nije. Kad pozove moje društvo staro, bolestan bi morao da pijem. Kad pozove moje društvo staro, bolestan bi morao da pijem. Još sam uvek onaj stari, još me vreme pregazilo nije. Ajde, malo to življe, slobodno. Onoga trenutka, kad prestane da ljubi, pije. Šta je čovek onoga trenutka,
kad prestane šta? Da ljubim, mi pije. Ja nemam talenat za pevanje, ali ja volim. Ja sam ti iskreno rekla ovaj kad si me pitao šta je moj hobi, nema određenih hobi, ali opuštanje mi je ta muzika i neka relaksacija, izlet, putovanje, neko kratko, čisto da sebe relaksiraš od svih. Da veseli ljubi, vino neka potom si nabije. Bravo. Od kafana i od lepih žena, još se niko umorio nije. Od kafana i od lepih žena, još se niko umorio nije. Još sam uvek onaj stari, još me vreme pregazilo nije. Šta je čovek onoga trenutka, kad prestane da ljubi svaka pije? Svaka čast, samo malo glasno. Šta je čovek onoga trenutka, kad prestane da ljubi pije? Bravo, izbor pesme mene je pogodio, svaka čast. To sam izabrao. To se i sluša u kafani. Veoma sam zadovoljna sa tvojom ovaj muzikom. Pohvala. Možemo ako hoćeš da ti nešto pomognem. Pa imaš može. Neki poslić za mene da ti operem pa neke šoljice, da skuvam može, kafu, da bilo šta uradim. Predloži pa slobodno. Pa može nešto, da si spegla i tako. Si spegla? Pa ti... Najteže ono, baš što ja ne volim. Nije to najveši posao. Ne, ja to baš najviše ne volim. Ali ja ću se potruditi. Pa dobro, ti se potrudi, pa sad vidjeti. Važi. Hoćeš da mi daš, da ti... Sad ne znam, gdje da stavimo vam? Pa možda, tu ispred. Ne možeš ništa, samo možeš samo da se uključi. A ona sama se upali, nema ništa da okreće. Samo se uključi sama i... Aha, gre, dobro je. Nemoj da imaj da vučeš. Paši. Evo ću staviti to. Čekaj. Koliko si ti to meni doneo majici? Pa nije po... Jesi ti peglao nešto u poslednje vreme? Jasno. Pa koju hoćeš da ti ispeglam? Izaberi. Koja to te dve može? Te dve? Da. Dobar. Ajde. A ti meni ovaj ispričaj još malo o sebi, ovaj, dok ja ovaj budem peglala tvoje majčice. Ko tebi onda pegla kad si ti sam? Pa ponekad ja peglam. Pa što da ne? Prekreacija. Peglanje, skidanje ovih zavesa, penjanje malo za kilažu, to je dobro. Pranje ovih prozora, sad je lepo vreme. To mora da vidimo, jesi čisti prozori? Nisu, što li kao... Pa sunce progrelo, zato ti kažemo da moraš, kako se zove, da ovaj... Stvarno imaš malo prašine spolja. Ali... Neku ovaj žensku, kako se zove, ruku da ovaj... Pa mora, da ona tebi lepo pomogne. Bilo bi potrebno. Pa se tebi dopada kako je ovo pegla? Pa, za sad dobre. Stvarno? Ide ti od ruke. Još da je bolja neka pegla, pa da ima paru, pa to bi pršta. Biće novo. Biće novo pegla. Naravno. Ali ti je ovo kao da si peglao, pa ti ima ovu štraftu, pa si posle samo savio, pa se opet izgužvalo. Nešto si ti ovde meni muljao. Nisam ja ništa radio tu baš. Dobro. Ja mislim da će biti ovo dobro još ovaj rukavčić, pa biće, da mi pređemo biće. Na drugu. Neće ti to odmah oblačiti, pa ti to možeš kasnije još i da dopeglaš, jer vidim ja kako ti ovo slažeš. Bolje da ga okačiš kad ga opeglaš. Šta misliš? Pa, bolje. Da se sećaš jedne Maje koja je ispeglala neku majicu tamo, ko zna kako, ali ispeglala je. Kaži mi, tvoje devojke, bivše, šta te udaljavalo od njih? Zašto pa, nisi ostao sa nekom? Sam s jednom i sad i s njom nisam. To nešto u skorije vreme ili? Pa, pre jednu, dve godine. Aha, i posle toga ništa? Posle toga ništa. Pa dobro, pa trebalo bi pa... Trajalo je godine, nešto dana. A čekaj, šta je bio problem? Ti pa, i ona ili neka daljina ili nedostatak pa, malo, vremena, ona pažnje? Nije živjela u Novom Sadu, studirala daljina je. Daljina neka, misliš? Pa u Beču je živjela i sad... Aha. U početku sve išlo dobro, posle nikako se nije slagalo. I... Pa dobro. U početku tako i bude, sve lepo, posle nekoliko mjeseci drugačije. I sad nisam s njom... A šta voliš kod devojaka, ovaj izgled kakav?
naprimjer, jel ti ima nešto da... Pa ne mora biti da, krupna sad da bude... Sad, nešto presudno da, mora biti, da ovaj što, šta će te privući, ne znam. Znači, ja sam, kao što sam rekao, može biti crnka, može biti plava, nije da, individualno, smeđa, kao i svi, mora tu da, izgled, nije, da ima nešto da ovaj, kako se zove ovaj, više nego što ovaj... Izgled nije presuda, znači, naravno. Bitno da je iskreno, normalno, pošteno, to je sad... A sve ostalo treba... Evo, mi završavamo i ovu drugu. Sve ostalo... A posle toga ja, ovaj, kako se zove, imam jedan zadatak za tebe. Jer sam ja došla kod tebe prvi put, dobro. Ali ja... Ovaj, vidjet ću. Ja mislim da nisam zahtevna, sad ja ti znam, vidjet ću. Presudi. Pošto da, mogu da ispunite zadatak. Što sam bila ovaj prošli put kod prošlog ovaj... kandidata, da kažem, na ovaj upoznavanje. Pa me nije ispoštovao, nadam se da ćeš me ti ispoštovati, da meni skuvaš jednu... Ako budem ispoštovaću. Da meni skuvaš jednu gorku, najgorču kafu. Nego, ako ti nije problem, ili ću joj ja skuvati... Pa nekad kuvam, kažu da kuvam dobru kafu sad. Ti mi samo daj upustva da ja to ovaj, odradim, ja mogu da skuvam i tebi i meni kaficu. Pa mogu, da. I to su tu dve majčice, dve kafice i ja mislim može. Kako se zove ovaj, da sam zaslužila. Ovo je bilo i trena, ma, malo, mogu pa, da kažem da nije... Hvala ti, pa naravno, ovaj kako se... Ja sam se potrudio koliko sam ovo dao sve o sebi, što sam ma, uvek, uspela. Ma, samo opušteno ovaj. Pa ne znam kakav je utisak i tu. Pa utisak je super. Ja vidim što kažu ovaj, u očima vidim da nisi ovaj, kako se pa, zove, nisam, da si čovek na svom ovaj mestu, da malo si pod tremom. Kako si ti zadovoljan sa mnom? Pa ja sam zadovoljan. Ja i ti neku komunikaciju ovako. Pa dobro, ne poznajemo se puno. Dobro, ne, poznajemo se, ali... Možda da bi se upoznali, možda bi nešto bilo. Da li bi mogli da se družimo? Pa mogli bi, što ne. Da odemo zajedno u kafanu. Mogli bi. Na neki izlet. Družimo muziku. Da pecamo, da trčimo. Možeš da trčiš, da šetaš, da pešačiš. Pa mogli bi kada ovo sad malo proći. Ja od sve te rekreacije volim mnogo da pešačim. Moram da se malo ubacim. Mlada, ćeš me pustiti da prođem između vas? Naravno, naravno. Da budem izvoli. Tačno na sredini. Evo, ovde sam se namestila, može. Da nam ulepšaš kadar. Hvala. Šta sam htjela da te pitam? Kaže, ne poznajemo se. Ba kako da se poznajete, ništa je ne pitaš, čoveče Boži. Ja sam pitao ono što je trebao sam, šta bih htjela da pitam. A čekaj, znači, onda si je upoznao, onda... A ja sam sad, možda nisam dovoljno sad. Pa dobro, i šta kažeš? Kakva je... Možda je malo starija od mene sad, tu sad ja sam. Pa dobro, ja ste pitala, jel može stariti, si rekao može? Pa dobro, sad ne smeta godina, ali ja se stariji hvala. Pa ne smeta, da. I kako je lepa. Meni. A on izgleda mlađe. Ja, znaš šta mi još rekao? Znaš šta mi još rekao? Kaže, više preferira crnke. Pa dobro. Ja ovako se za glavu uhvatila. A kad sam te ja pitala, je li ima neki određeni tip, nisi rekao. Pa dobro, crnke jesu. Moraš da budeš iskren do kraja. Pa dobro, jesu. Ne pričaš boje ni jedno, a drugo meni. Joj, sad smo te uhvatile u laži. Sad si gotovo. Možeš ti pre farmer da budeš spavu. Jel to ono daj što daš? Mlada, moram da priznam, ja sam mu rekla. Ne, može to daj što daš. Moraš da budeš iskren. Pa dobro, ne smeta se to boje. Da me prekrečiš, prefarbaš. Može budeš plava, smeđa. Samo ovaka, samo ovaka. Kome se sviđa, sviđa, kome ne, ne. Dobro. Možete doproći. Znači, kad ste se vi meni tako lepo upoznali i ispričali, to se nije znalo ko više priča, ko preko koga. Znači, katastrofa. Šalju se malo. Malo ste mi bili, ako smijem da se izrazim, smotani. Mlada si još iznašao. Malo previše smo si smotani. Si se mnogo... Jel to trebate? Jeste. Pa toliko te blokirala. Malo jeste. Pa meni se čini da se tebi i sada tresu ruke. Sad ne, sad je malo bolje. U početku je malo bio utremeno.
Dobro, znači sada je bolje. Sad kad me devu kako bude vreme, probao... Ovaj... Kako vreme odmiče, njemu je sve bolje i bolje, on bi najrađe da ti verovatno ostaneš, pa da mu bude još bolje. Da, pa ono bi bio još lakše. Opa! Dobro, evo ovde smo ti doneli neke štrudlice, neke bonžite i tako dalje, proizvode Medeline, to ti je sladak, slatki poklon paket od našeg glavnog sponzora, izvoli, to je za tebe. Hvala. E pa dobro, ništa, ja bih se onda sa tobom sada pozdravila. Mladu ću ti ostavim još par minuta da se pozdravite i da možda joj kažeš nešto još što si zaboravio. Dobro. Može? Može. Drago mi je bilo. Takođe. Nadam se da neće biti potrebe da opet dolazimo, da te ženimo, pa, da će ovo možda da bude uspešno, ako ne sa njom. Ja koliko da vidim, on traži već crnu, pa dok crna ne da bude došla ništa. Neka... Jel tako? Možda bude... I da to, se evo, javi neka crna. Evo, Bojana, on je lepo rekao, može da bude i to, evo, rekao je da traži crnu. Onda ja, Maja, bude... čekam te ispred. Može i plava? Može. Euro krem. Evo ovako, bilo mi je stvarno drago, ti si kao domaćin, super, drago, super, lepo si nas ugostio, primio. Pa to ugostio sam ja to u celu ekipu, što sam rekao. Da, hvala ti. Snimatelje, a to je samo ljude koji rade svoj posao svaka časa. Malo je bilo eto, druženje sve. Mm. Jeste bilo i trema. Da lepo. Zanemarajmo njih, je li tebi brzo vreme prošlo, samo da pa imamo neku temu samo u budućnosti bilo, da, ovaj, da se sretnemo, popijemo opet kaficu, može, porazgovaramo. Možda popijemo i pivo. E pa to baš nećemo, ne. Ja ne pijem pivo. O tom potom, možemo da popijemo nešto drugo. Može. Ovaj, za početak kaficu pa ćemo da se družimo lepo. Meni je bilo što se mene tiče lepo, pa to i meni ugodno je opuštena drago. Atmosfera, ništa napeto. Jer nisam to osjetila sa tvoje strane da imaš neke, ne znam, zle namere prema meni. Nisi ni u jednom pa momentu me kao ženu ovaj, niti uvredio, niti nešto ovaj, pa to ja sam se glupo što neko pitanje postavio. Bio si baš dobar sagovornik i bilo mi je drago kako se zove, što smo se kako se upoznali i kako se... ovaj, ako šta Bog da, u budućnosti ja možemo da se sretnemo, da se družimo. Nadam se, vidjet ćemo. Ništa, pozdravljam te. Pa se mi čujemo. Važi. Telefone smo razmenili, pa se čujemo. Važi. E pa Dani i Mani i ja smo nebo i zemlja. On živi u nekom svom svetu. On jeste umetnička duša, kao što se predstavlja i svi oni njegovi radovi u kući što mi je pokazao i sa sve to mu skidam kapu, ako je to njegovih ruku delo. A ovako, ovaj, nema tu neku, ovaj, neki pristup, neku toleranciju prema ženi, on pa on. Znači, tu se ne bi mogli, a ja to ne dozvoljavam, samo tvoj ego, samo ti, to možeš tamo, ali ako ćemo mi zajedno, to ne pije vodu i to mi baš ne odgovara. Pa super. Super mi se dopao. Pa ja mislim da je iskreno dobro, pošteno. Pa za koliko, kratko vreme, koliko sam poznao za sad, eto, ono, okej. Okay. A drugi kandidat Pera, ovo što smo bili sad, on se vidi da je iskren i da bi imao neku veliku, ne znam, i želju da ima neko, kako sam ukapirala, da je sam i da baš ima želju da ovaj upozna srodnu dušu. Da, sam aj zata da ispega dve majice, ona je to super odradio. Ja sam bio zadovoljan. I ja sam posljednjoj ispunio želju i skuvao sam, znači, dve kafe, meni i njoj. Po izgledu on stvarno nije moj tip, a da ovako sa njim pričam opušteno, da izađemo čak, pošto sam videla da voli muziku kao i ja i ovo, ono, to bi mogla. A nešto dalje, ovaj, mogla bi neko drugarstvo i nešto, nešto dalje, baš nije, ovaj, nije mi ni on legao. Nisam ja nešto sad tu zahtevna, ali to prosto mora da se ovaj, na prvu... Ili desi ili ne desi. Pa evo, ostavio bih svim, eto, devojkom da se jave, znači na 069-3124-366. Eto, i ovo je, mislim, i bilo super, eto, malo sam, eto, u početku imao trema, ali eto, sad je sve prošlo onako malo bolje i sad mogli bi sve da se prijave, eto, da učestvuju, pa da vide kako je. Ako i vama treba pomoć provodadžije, pozovite na 064-8804-085. To je naš broj telefona, zovite nas ili nas pronađite na Facebooku. Kucajte tamo provodadžija.